Druže, pođite sa mnom. A zašto, šta se desilo? Rekao sam da pođite sa mnom. Da nije nešto s Grecom. Ajde, šta ti je, čoveče, šta ću s mlekom? Ma jebola ćeš mleko. Sjedu se. Šta mi reći, šta se dešava? Evo, 3 sata sedim ovdje, nikom ništa neće mi kažem. Ti ne znaš šta se dešava? Pa ne znam, nisam uradio ništa neobično. A šta za tebe pribijanje, ljudi ništa neobično, da? A to? Znam, ali oni su mene prvi napali, a prethodno su mi polupali kolice sa mlekom. I ti si baš vidio kad su oni tebi razlupali kolicu, jel? Pa nisam ih baš vidio, ali to je jasno. I jedan od njih izvadio nož i ja sam se samo branio. Što veš? Što veš kad si prebio i uzeo nož, jel tako? Pa nisam, samo onoliko koliko su mi oni uzeli prošli put. To su meni odbili od plate. Pusti, Gilišer. Mesec dana se ja zebam po terenu. Nemam ja vremena za tako nešto. Ajde, lepo. Reka. Biješ, deca, a posle kažeš da je bilo sam odbran. Ajde, lepo, priznaj. Ajde. Šta je bilo? Ajde. Pa nije bilo. Ajde, lepo, priznaj, čekaj, inspektor. Ajde. A? Odveo Grecu iz dvorišta i niko ih nikad više nije video.